I Lavrov je svoje vremeno rekao podržao je put Srbije prema Evropskoj uniji, rekao je ukoliko Srbija postane član Evropske unije, Rusi će dobiti samo još jednog prijatelja u Evropskoj uniji. Što znači jednog člana koji ima pravo glasa, kao što je imala Holandija. Možemo se izvesti zaključak iz te cele priče da je ključ rešenja na relaciji Washington-Berlin. Moskva, Washington-Berlin. Da. Pre bi rekao Washington-Berlin. Zašto Washington-Berlin? Zbog toga što su zemlje Evropske unije pod strašnim utjecajem Sjedinjenih Američkih Država da ruski prijatelj ne uđe u Evropsku uniju. Apsolutno, slažem. To sam htio da kažem. Slažem se tu u potpunosti, ali samo to što ste rekli. To je prvo jedna struja. Postoji jedna druga struja ruske politike koja misli da toga neće biti ništa i da na tome ne treba ni insistirati. Ali od ministra spoljnih poslova Rusije šta očekujete da kaže? On je vjerojatno iskreno to rekao. Ali s druge strane, šta očekujete da kaže ministar spoljnih poslova bilo koje zemlje? Ne, mi ne želimo da vi uđete u Evropsku uniju. Ako vi želite, idite. Oni sigurno su veoma protiv NATO, ulaska u NATO, Srbije, mi smatrali bi to ličnom uvredom, bi smatrali Rusiji potpuno su u pravu u tom smislu. Prema Evropskoj uniji oni ne mogu da kažu mi nećemo da vi uđete, nego prvo, jednim delom neće to da kažu iz diplomatskih obzira, a s druge strane iz ovog razloga koji pominjete. Oni teoretski mogu od toga imati neke koristi. Ali ja mislim da je tu upravo razlog zašto mi nećemo ući. Zbog mogućnosti da neko ko se doživljava s razlogom ili bez razloga kao ruski faktor ili element na Balkanu, da postane deo Evropske unije sa pravom veta, mislim da to također nam smanjuje šanse da uđemo u Evropsku uniju, pogotovo Evropsku uniju. Sad, koju Evropsku uniju? Evropsku uniju pod dominacijom Vašingtona. Zato sam rekao da je ta linija Washington, Brisel, Moskva ili Berlin, kako ste vi precizni. Prebija Berlin nego Dobro, Brisel. ja formalno, ono što da je formalna predstavnica, druga stvar što je neformalna zapravo predstavnica Evropske unije, verovatno, ne kažem svakako, u Berlinu. Dakle, ako prevagne na toj liniji, ako prevagne ovaj deo te osovine Berlin-Moskva, onda mi imamo čemu da se nadamo. Ako prevlada ova druga linija, onda mislim da se na trepavi se postavimo. Sigurno nećemo vidjeti Brisela, mislim, odnosno članstva punopravnog Evropske unije.